Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiseljenje Regenesis. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Centar za samoiseljenje Regenesis. Dobar dan, dragi gledaoci i gledateljke, odnosno obrnuto da ne gledateljke i gledaoci. Počinje još jedna emisija Regenesis, emisija o integraciji ljudske svesti. Nadamo se da ćemo tako što ćemo promeniti sebe, da promenimo i svet. Danas se nalazimo u jednom prijatnom ambijentu u etno-restoranu kod Dragana, restoran sa velikom tradicijom i sa velikim kvalitetom. Imamo čast danas da nam gostuje jedan izuzetan čovek koji može da se kaže da je čovek svetskog glasa, znači ono što se kaže svetski, a naš. U oblasti medicine, u oblasti prosto sadašnjosti i budućnosti medicine, to je jedan od, može da se kaže, doajena, pa slobodno da kažemo, na svetskom nivou. Problem je to što možda mi dovoljno to ne razumemo i ne umemo da cenimo naše ljude. Da vam predstavimo doktora, profesora doktora Branislava Milovanovića. Ja prosto se ne usuđujem da dam neki uvod o tome šta je on i koje su njegova dostignuća, reference i tako dalje, pošto to će da oduzme mnogo vremena. Ja bih ga zamolio da on sam ukratko kaže nešto o sebi. Ja sam redovni profesor medicinskog fakulteta u Beogradu na predmetu intermedicina i kardiologija. Inače sam član Evropske akademije nauka i umetnosti od pre 3 godine sa sedištem u Salzburgu. To je glavna najpoznatija akademija Evropske unije sa 2000 članova, od kojih su 48 Nobelovci. Ono što je bitno, to je akademija koja pokriva znači sve grane nauke, znači ne samo medicine, i ono što je ključno, ovo što je cilj te akademije, integracija svih tih naučnih disciplina, što je možda i poenta i ove vaše televizije koje se bave ovom problematikom. Pored toga, od pre godinu dana sam profesor na Univerzitetu Saransku u Ruskoj federaciji, gde predajem internu medicinu i kardiologiju. Član sam internacionalnog borda za neinvazivnu kardiologiju, a inače sam i osnivač Srpskog udruženja za neurokardiologiju i sekcije za autonomni nervni sistem Srpskog lekarskog društva. Da malo kažem uopšte o oblasti kojom se bavim. Oblast kojom se bavim i za koju mislim da sam neki način lider u svetu je neurokardiologija, to je jedna integrativna oblast koja se bavi integracijom više naučnih disciplina. Sam naziv kaže neurokardiologija, to znači da postoji integracija te dve naučne discipline, ali to je samo u stvari neka kičma koja povezuje mnoge naučne discipline. Znači, ne samo te dve, već uključujući fiziku, matematiku, psihologiju, genetiku, zatim razne druge nauke gde imate integraciju i raznih, da kažem, kompjuterskih veština, kao što je veštačka
inteligencija, što je u poslednje vreme, da kažem, nešto što je i najvažnije, zatim biosignal, proces, znači analiza signala i tako dalje. Znači, vidite, integracija svega što može se integriše u cilju postizanja cilja, odnosno lečenju pacijenata. Ono što je važno, moram da se pohvalim da sam prvi pre 11 godina organizovao svetski kongres iz neurokardiologije ovde u Beogradu i od tada svake godine mi imamo internacionalni kongres iz neurokardiologije na engleskom jeziku koji se održava u Beogradu, tako da je Beograd postao neki način brand i centar za ceo svet vezano za neurokardiologiju kao oblast. Ove godine, 30. maja, 31. maja i 1. juna sam organizovao najveći svetski kongres iz neinvazivne kardiologije, znači to je klasična kardiologija, gde smo imali i pridruženi sastanak iz neurokardiologije. To je internacionalni sastanak dva najvažnija svetska udruženja iz neinvazivne kardiologije, to je internacionalno udruženje za holter i neinvazivnu kardiologiju i za internacionalno udruženje za elektrokardiologiju. Imao sam to čast i zadovoljstvo da mi predlože da organizujem taj kongres, tako da smo imali najveći broj pozvanih predavača u istoriji na planeti, znači moram da kažem, ove godine imali smo 95 pozvanih predavača kardiologa iz celog sveta. Ono što moram da naglasim, nikom od tih pozvanih predavača mi nismo platili kartu, svi su platili kartu sami i došli. Imali smo najveće eksperte u svetu iz klinike Cleveland, koja je prva i najpoznatija klinika na svetu. Imali smo negde oko 40 profesora iz Sjedinjenih Američkih Država koji su najpoznatiji u svetu iz raznih oblasti. Zatim imali smo profesore iz svih zemalja Evrope, znači iz preko 40 zemalja sveta, Azije, Afrike, zatim Južne Amerike, tako da ovde u Beogradu smo imali stvarno svetsku klasu koja je došla. Imali smo mogućnost, znači, razmene informacija, a imali smo mogućnost da mi prikažemo naše rezultate i moram reći da, evo recimo Cleveland klinika koja je među najpoznatijima, prva u svetu što se tiče kardiologije, nam je odala priznanje što smo, recimo, što tiče veštačke inteligencije, otišli mnogo više nego oni, vezano za, da kažem, korišćenje veštačkog uma u, recimo, lečenju raznih bolesti. Evo, to je neki, da kažem, uvod vezano za ono čime se bavim. Bavim se, mogu da vam ispričam, u stvari, taj životni put, kako je išao, ako se to zanima. To ćemo sad po redu sve. Ja ispričam, jer ćete me pitati. Sve ćemo po redu. Vi ste bili u Londonu na specijalizaciji, jel tako, dobili ste specijalnu stipendiju, mogli ste da ostanete u Londonu. Još na početku vaše karijere su vas tražili, pokazao se vaš talenat i vaša harizma, međutim vi ste odlučili da se vratite, to je prvo. Drugo, vi ste razvili ovde jednu toliko široku i perspektivnu aktivnost, praktično preko vas bi mogla Srbija da bude lider u budućnosti medicine, jer budućnost medicine je integrativni pristup. Međutim, prvo, zašto ste odlučili da se vratite u Srbiji, uprkos perspektivi, karijeri i tako dalje? I drugo, kako su vas ovde primili i kako vas sada primaju? Sada sa vašim dostignućima koje ste vi ostvarili praktično ovde, vi ste svakako traženi u celom svetu. Vi još uvek odlučujete da ostanete ovde, jel tako? Jel imate podršku, jel imate razumevanja ili postoje neki sukobi? Pa evo da vam kažem, to izgleda proklestvo, da kažem, ovih naših prostora, da morate sve ono što je novo, da kroz tešku muku, da kažem, promovišete. Moram da kažem da se ja time bavim 20 godina i da sam pre 20 godina dobio englesku stipendiju Wellcome Trust, to je njihova nepoznatija naučna institucija. Bio sam u referentnoj laboratoriji za ceo svijet kod profesora Christophera Matthiasa u Londonu. Znači, ta laboratorija je prva laboratorija gde je Fleming otkrio penicilin. Znači, možete zamisliti koji je to naučni nivo. Ceo svet je dolazio tu na edukaciju. To je oblast gde stvarno morate da imate veliko znanje i da imate tu multidisciplinarnost. Znači, ja sam profesor interne medicine i kardiologije, ali morate znati recimo fiziku, morate znati matematiku, morate znati fiziologiju, morate znati psihologiju, biosignal, proces analizu signala, genetiku. Znači, ja svima kažem, ako ćete se baviti time, onda stvarno morate da uložite veliki napor. Meni je trebalo 20 godina da uđem u to. Ja sam konkurisao za stipendiju, pošto sam doktorirao iz te oblasti, znači uticaju dijabetesne autoneuropatine, oštećenja živaca tog autonomnog sistema kod dijabetičara i uticaj na prognozu. I dobio sam stipendiju od te institucije, bio sam kod najvećeg, da kažem, eksperta za tu oblast u svetu. Imao sam oblast do sreću da poznam tog čoveka, gde sam se edukovao iz te oblasti, ono što sam rekao, da nemamo veliki broj stručnjaka u svetu. Znači, sad možemo da kažemo da ih nabrojimo na prste. Evo, moram da priznam da me, evo sad imam pacijenti iz celog sveta koji dolaze kod mene, evo imam pacijente koji dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država, recimo, imao sam juče pacijenta koji je došao iz
Baltimora iz Univerziteta John Hopkins, da ima centar baš za autoimuni sistem, ali recimo ja radim mnogo više vezano za autoimuni sistem, ja sam edukovan u Londonu vezano za to. I onda ono vaše pitanje, stvarno da li se vratiti, ja sam bukvalno kad sam bio u Londonu i kad sam dobio tu stipendiju, tad je već bilo, da kažem, vreme kada, samo što nije počelo bombardovanje, i bukvalno sam se vratio zadnjim avionom, to stalno pričam, i svi me pitaju što nisi ostao. Međutim, stvarno bez imalo patetike, nek pozivanje na neku, da kažem, patriotizam, mislim da mi tad nije bilo mesto da ostanem tamo i nisam se mnogo ni uzbuđivao kad sam se vratio, čak ni moja porodica, ni moja supruga. Ali kad sam se vratio, onda je počeo, da kažem, hod po mukama i potrnju da se progura nova nauka, vrhunska nauka. Tako da sam uložio prvo veliki napor da nabavim opremu i moram da priznam da zahvaljujući dobrim ljudima, sponzorima, moram da pomenem Skupštinu grada Beograda, moram da pomenem Ministarstvo nauke koje me stvarno podržalo kasnije, što je vrlo bitno. Uspeo sam da nabavim najsavremeniju opremu i uspeo sam da napravim stvarno centar u svetu za neurokardiologiju. Znači, prvi sam organizovao u svetu kongres iz neurokardiologije i onda je, da kažem, počeo taj put normalno promocije tih najnovijih naučnih saznanja. Moram da priznam da tu mi stvarno kaskamo jedno 20 godina za svetom, da imamo pojedince koji su stvarno izuzetni, ali da nemamo sistem i normalno da sam nalazio na otpor i bilo je vrlo teško za sve ove godine, znači sve to, da kažem, progurati celo to znanje, edukovati kadar. A sada kako je? Ista priča, znači moram da kažem što sam više uspeo, još je teže i teže. Znači sad sam uspeo stvarno da napravim da prihvati svet. U međuvremenu sam ušao u Evropsku akademiju nauke i umetnosti, što mi je dalo, da kažem, snagu. Ali niste ušli u srpsku nauku i umetnosti, tako da srpska nauka i umetnost izgleda je na višim nivou nego evropska. Neću da kažem ništa, ali moram da se pohvalim da ja sam pre 3 godine dobio poziv sa medicinskog fakulteta u Mariboru da pričam o integrativnoj medicini, o neurokardiologiji, i to mi iznenadilo, moram da priznam, nikoga nisam imao na medicinskom fakultetu u Mariboru. Kad sam otišao, tamo sam video da se organizuje predavanje za mene i uz mene je držao predavanje profesor Felix Unger, koji je predsjednik Evropske akademije nauke i umetnosti, kardiohirurg koji je prvi presadio srce u Evropi. Posle toga sam dobio poziv da apliciram za akademiju, mada ja nisam sam aplicirao, znači na njihov poziv. Mislio sam da je to medicinski fakultet u Mariboru, međutim, krajem godine sam dobio informaciju da sam ušao u Evropsku akademiju, ali sam i saznao da me lično Felix Unger predložio, znači to moram da se pohvalim. Zato što i ono što me boli, moram da priznam, to stalno ponavljam, mi se busamo ovdje i kažemo, mi smo tako, puni smo duše, tako smo puni energije, topline, razumemo svakoga. Međutim, predložio me čovjek koga nikad u životu nisam vidio, niti sam ga znao, znači, ali čovjek koji poštuje neko znanje i nešto što ste uradili u životu. I ljudi koje nikad isto u životu nisam znao, tako da ušao sam akademiju na njegov predlog, a da ga stvarno nikad u životu nisam sreo. To je ono što je ključna stvar. I to je ono što fali nama. Znači, to poštovanje znanja i poštovanje onog što ste uradili. A ovde, znači, ovde imate, jedno moram da kažem, izgleda nam je to sudbina svima nama. Znači, stalno istu priču koja se ponavlja. Znači, imate stalne opstrukcije. Ja razumijem da treba imati opoziciju i ta opozicija je korisna, ali jednu destruktivnu, da kažem, blokadu, oni koji se ne razumeju nešto, to je stvarno neprihvatljivo. Tako da, srećom, naučio sam da se borim, ali moram da priznam, to je gubljenje energije, veliko gubljenje energije, i onda se postaje pitanje ošte šta raditi ovde, da li ostaviti ovde ili otići negdje. Pa u principu to je vrlo žalosno, umjesto da se trudite da unapređujete to što znate, da ono što se kaže služite pacijentima i da pomažete u razvijanju medicine. Vi ste pokrenuli neki edukativni sistem, jel tako mislim? Jeste. Otvoreni ste da edukujete ljude. Vi ste doveli najbolju i najskuplju aparaturu i uređaje u Srbiji. To ste mogli da uradite za sebe, niste uradili za sebe. Da uradim, nisam uradio privatno, upravo to. Znači, upravo to. Znači, to je neki moj poklon za ovu zemlju i za ovaj narod, i mogu da priznam i da kažem da su stvari pacijenti najviše to osetili. I s pacijentima sam zahvalan. Evo, pre 3 mjeseca osnovali udruženje pacijenata, koje su osnovali udruženje pacijenata sa sindromom kroničnog umora i sa krizama svesti. Tako da, mislim da mi je najveća podrška u stvari od pacijenata, moram da priznam, i to je ključna stvar, znači ljudi i pacijenti kojima direktno pomažete. Vi ste sada u rasponu snage, koliko sam ja razumeo, znači vi ste toliko toga postigli, vi ste otvorili nove vidike praktično u medicini na svetskom nivou, i mislim žalosno bi bilo da sad neko pokušava da vas, ono uslovno rečeno, koči
i saplinje, mislim, to prosto ne može da se razume. Mi smo to, valjda nam i u genima i Teslu nisu prihvatili kako treba i još uvek ga takozvani stručnjaci neki u Srbiji ne prihvataju, a može da se kaže da ste vi Tesla naš praktično u toj oblasti medicine. I to bi trebalo da se poštuje. A koliko sam ja razumeo, ta integracija je praktično ono što se dešava i ono što će da se dešava u medicini. Znači, to je prvo integracija same medicine, znači ne toliko da se ide u detaljima, u tim specijalizacijama, subspecijalizacijama i tako dalje, nego da se sagleda ljudsko biće u celini. To je prvo, znači svi ovi pravci u medicini, ono uslovno rečeno, da se na neki način integrišu, to je prva integracija. Druga integracija je integracija medicine sa drugim naukama, jer sada prosto ne možemo da se bavimo medicinom bez fizike, kao što ste rekli, vi ste se edukovali i u tom smislu, mada neoficijalno, znači shvatili ste da morate da shvatite šta je fizika, šta je matematika, pogotovo atomska, odnosno kvantna mehanika, da bi uopšte razumeli da radite sa tim aparatima i sa tim sistemima. I treća integracija, integracija sa onom ljudskom harizmom, znači sa tim drevnim znanjima koje postoje. Znači praktično, znači staroindijska, starokinijska tradicija i tako dalje, vi ste prosto integrisali jednu kompletnu opšto civilizacijsku, uradili ste jednu opšto civilizacijsku integraciju. Pa upravo ja kažem, šta je cilj? Cilj je integracija svega što može da se integriše u nauci i dobro ste vi to povezali i da počnemo prvo od same medicine. Znači, mi smo svi specijalizirali, završili medicinu tako što smo postali super, super specijalisti za određene organe. Znači, evo ja sam kardiolog recimo i moram da priznam da sam prvi to put shvatio kad sam se vratio iz Londona pre 20 godina, kad sam se edukovao iz oblasti testiranja funkcije autonomnog sistema. Znači, ja sam rano shvatio pre 20 godina da ne može čovjek da se gleda preko jednog organa, nego da morate da imate taj takozvani holistički princip, znači gledate celog čovjeka i kauzalni, znači uzročni. Znači gledate celog čovjeka i gledate uzrok ili tražite uzrok svih uzroka, kako mi kažemo, za nastajanje određene bolesti. I moram da priznam da su stari narodi to perfektno znali, da su imali algoritme. Stari, znači uvek postoji taj dualizam i suština je u tom yin-yang principu, dualizmu svega i sve se zasniva na tom dualizmu. I sintezi. Znači ne može bez sinteze, normalno. I sad vi te principe morate primeniti u ljudskom telu, znači u čoveku. Tako da, ja sam to shvatio i onda sam razmišljao koji način može da se testira to, da se koje metode možete da koristite, da to vi merite, kao što su stari Tibetanci radili recimo preko pulsa. Onda sam se pitao kako mi to možemo da uradimo u zapadnoj medicini. I onda sam shvatio da treba da se bavite ljudskim softverom. A ljudski softver je taj autonomni nervni sistem, znači to je mreža nerava koja upravlja radom svih organa i to je naše softver našeg organizma koji stoji u osnovi naše podsvesti, znači koji upravlja radom svakog organa i da imamo taj balans između dva dela sistema. Jedan je simpatički koji diže pritisak, puls koji je aktivan i drugi koji je potpuno suprotno, to je parasimpatički koji je vagus. Znači to je taj njihov yang i yin sistem. Apsolutno, znači sve isto, znači imate kao što imate i telesni, imate i taj psihološki deo, znači sve je, ima, sve je dualizam, bukvalno, znači sve je dualizam. I onda sam tražio ko je najbolji u svetu i onda sam normalno našao da je to Christopher Matthias i tamo sam se edukovao. Kad sam se vratio, shvatio sam da i u svetu to nisu shvatili, da je tek počeo razvoj nauke i da je ključna fizika i matematika u toj oblasti. Onda sam imao sreću da poznam drugog velikog čoveka, to je Georg Schmidt, to je profesor sa univerziteta u Mihenu, on je kardiolog. I on mi je rekao, dragi kolega, ako mislite da napravite prodor nauci, držite se elektroinženjera i fizičara. Jer on je radio sa Max Planck institutom i bavio se kvantnom fizikom u kardiologiji. I onda sam shvatio da je potrebna stvarno integracija i da mi kardiolozi ne možemo dalje da idemo ako to ne naučimo. Kad sam se recimo vratio u Beograd, onda sam shvatio da ja ne mogu da se bavim samo srcem. Znači da je samo to jedan organ, a da sam edukovan za ispitivanje i dijagnostiku tog celog autoneosistema, čiji se otvara našeg organizma. I to je u stvari ključno. Da sam shvatio da mora da me zanime šta se dešava sa stomakom, da li ako imate problem recimo sa varenjem, sa nadimanjem, gasovima, grčevima, da li to ima neke veze recimo sa paljenjem srčnog mišića, da li ima veze sa krizama svesti. Jednom shvatite da kod jednog čoveka imate razne bolesti i shvatite da postoji neka siva zona između tih oblasti gde naučnici nisu edukovani. I onda počinjete da srećete pacijente koji idu od doktora do doktora i ne mogu da reše ovaj svoj problem.
I onda, pošto ne mogu da reše sve probleme, oni se javljaju raznim specijalistima, specijalisti ih vraćaju, oni lutaju i to je veliki, veliki problem. Znači, to je ta siva zona gde mi nemamo integraciju tih naučnih disciplina. Tako da je to ključno da treba napraviti tu integraciju tih naučnih disciplina na nivou medicine, što kažete. Znači, ne možete više da imate super fak idiote za određenu oblast, za jedan organ i da vas ništa drugo ne interesuje. Ja recimo, kad uvek mi dođe pacijent, ja uzmem anamnezu i onda vidite, recimo, kad neko gubi svest, vi u istom trenutku možda nađete da ima povišen pritisak, da ima aritmije, da ima oboljenje štitne žlezde, ko žena imate ciste na jajnicima. Znači, jednom vidite, imate grupe simptoma, to su takozvani sindromi, i onda vidite da su to stari Kinezi znali odavno. Imali su algoritme i kod njih se, recimo, ošte bolesti dele prema tim sindromima. Znači, dele se na takozvane ying i yang bolesti, znači prema tome kako dominira koji deo tog sistema. Tako da, to je osnova upravo u toj integraciji što ste me pitali, znači da to balansiranje. Znači, oni su znali da bolest nastaje kada dostaje disbalans i kada dođe do dominacije jednog od dva dela sistema. A šta ćemo sa enteričkom, takozvanim enteričkim nervnim sistemom, što je zadužen za, odnosno što reguliše probavu? Jel to spada u simpatikus, parasimpatikus ili je to opet tu neka sinteza? Sve više i više se shvata da su probavni organi vrlo bitni za opšte znanje, za celokupno zdravlje. Da. Odlično pitanje, znači ja moram da kažem da sam, ja stalno kad nešto novo otkrijem, ja stalno uključim u terapiju i tako dalje i to je jedan od novih, da kažem, prilaza koji je pravilan prilaz, da imate, sve se više govori o takozvanom leaky gut sindromu, poroznosti creva, da sve u stvari počinje sa oboljenjem, da kažem, digestivnog trakta, sa tom disfunkcijom, sa promenom bakterijske flore, to je mikrobiotom, i onda na neki način bujenjem tih virusa patogenih koji prolaze u krv i izazivaju oboljenja celog organizma. Znači, to je neki način ulaz, prozor nastajanja infekcije i danas sve više govorimo o takozvanoj hroničnoj infekciji, hroničnoj inflamaciji, hroničnom zapaljenju u organizmu, a upravo to ulaz je preko tog enteričnog sistema. Koja može da bude latentna. Jeste, koja može da bude latentna i da mi još toga nismo svesni. Ja moram da priznam sad u tretmanu pacijenta uvek pitam to i uvek uvodim terapiju. Znači, bukvalno shvatite da morate da lečite pacijenta globalno. Znači, ako imate kardiološki problem, lečite mu i gastroenterološki probleme, morate tako, jer ne možete čak izlečiti miokarditi za prijenje srčnog mišića i virusne infekcije ako ne blokirate put prolaska tih virusa. Znači, vidite da morate čak i u lečenju da imate tu integraciju. I moram da priznam da su mi to i pacijenti rekli. Svi mi kažu, pa meni je počela bolest, recimo 17-18 godina, prvo sam počeo da imam problem sa stomakom. Počeo sam da imam grčeve, nadimanje, gasove, prolive, iritabilni kolon, neko dobije ulcerazni kolitis. I odjednom posle toga kreću drugi problemi. Kreće takozvani sindrom hroničnog umora, kreće zamor, kreću aritmije na srcu, oboljenja štitne žlezde, ciste na jajnicima kod žena. Zatim, svi se žale na bolove u vratu, leđima, glavobolje, neko ne može da spava, ili se budite, ili se dosta spava. Zatim, pored toga, dolazi do pojave kriza svesti. Te krize svesti mogu se manifestiti u potpunim gubitkom svesti ili nestabilnošću, recimo pri ustajanju. Sinkopama jeste. I onda dolazimo do pojma sinkope, onda imate veliki broj ljudi koji gube svest, onda tu nerazumevanje i kažu, pa dobro, nije vam to ništa, tu je, ako je neko mlađi, tu je pubertet ili tako dalje, onda vam kažu, ili epilepsija, pa je pitanje šta je uzrok. Znači, to je čitava jedna nauka, to je čitava jedna integracija. Znači, uđete u jednu oblast gde morate da imate znanje, morate da budete stvarno na čvrstoj podlozi. Pa svakako, razume se. I dobro, sad kad postavite, mislim, mene interesuje sledeće. Da li je neophodno da se postavi precizna dijagnoza? Praktično, u praksi se vidi da je dijagnoza na neki način kao presuda. Znači, kad neko postavi dijagnozu, to je to i više niko to ne sme da pipa. To je prvo. Drugo, vi vrlo često, verovatno, dolazite u sukob sa tim takozvanim, kako da kažemo, dijagnozama kao presude. Jer vi gledate stvari u celini sa tom vašom aparaturom i vašim znanjem, vi prosto sagledate da to nije to, nego je nešto drugo. Da li uopšte sme da se tako nešto uopšte, mislim, postavi kao pitanje. Kad neko postavi dijagnozu, pa da drugi kolega, recimo, prosto ljudski je to, da posumnja da možda ta dijagnoza nije u redu. To je odlično pitanje, zato što prvo, oblast sa kojom se ja bavim je klasična medicina i nauka, znači to nije nikakva alternativa, ali cilj je integracija. To je vrhunska medicina, ja imam jedan, često držim predavanje, svuda držim predavanje u svetu i recimo išao sam sa klasičnim mojim kolegama, držim predavanje, imam jednu anegdotu, jedan poznati profesor koji je išao sa mnom 5 godina na predavanje, rekao, kaže, najda sam Branislava počeo da razumem posle 5 godina o čemu pričam. Suština je
da vi sa tom tehnologijom testiranja autonomnog sistema, vi vidite celog čoveka, vidite da je problem. Znači, to je stvarno morate da imate znanje, morate da imate aparaturu. I onda vidite gde je problem i idete na uzrok, to što ste rekli. Znači, pristup je holističko-kauzalni. Znači, gledate celu osobu i gledate uzrok. Znači, ja obično uvek rutinski tražim uzrok, a uzrok je obično infekcija. I onda vi idete, znači, direktno rešavate problem uzročno. Znači, vi tražite, što mi kažemo, uzrok svih uzroka. Znači, rešavate problem tako što, evo, da krenemo recimo od primjera obične krize svesti, pošto je to najčešće slučaj. Recimo, meni dođu mladi ljudi, 20 godina, 25 godina, gube svest i tu se svašta dešava. Na primjer, ljudi voze auto, udare u drvo, mnogi nastradaju, teške saobraćajne nesreće, mnogi padnu, povrede se, to su teške povrede. Zatim, imao sam slučaj, stalno ponavljam priču, žene koja je vozila dete, udarila je ogradu mosta, za malo nisu sleteli u reku, iz čistog mira. I sad, oni urade kardiološku diagnostiku, neurološku, ništa ne nađu, i onda kažu, ne znamo šta je, imate ksikopu, i onda ostavite tako, ne možete tako ostaviti, to je poenta. I onda šalju kod neuropsihijatra. Onda pošalju kod neuropsihijatra, ali kažu, ili recimo, kod tih organskih oboljenja, znači obično to je takozvani sindrom hroničnog umora, imate hroničnu infekciju, uvek je 80% slučajeva anksiozno se javi, fobije, strahovi, čak i depresija. I onda odete kod neuropsihijatra, počnete kod neuropsihijatra i onda imate uvek dve mogućnosti. Psihijatra će da kaže, vi ste moji, pa da lekove i onda vam da 2-3 antidepresiva, onda još i gora situacija. Ili kaže, niste moji, onda tek napravi opšti haos. Onda vi se opet vratite na početak i opet počnete da padate i onda krug ide iz početka i ništa niste uradili. Tu ja uvek obično rutinski tražim uzročno, znači viruse, virusologiju, da vidim šta je uzrok. I recimo tu možete da imate uzrok da je infekcija recimo sa klamidijom pneumonije, mikoplazmom pneumonije, toksoplazmom, sa borelijom, to su recimo mikroorganizmi, nisu virusi, nego su kombinacije virusa i bakterija gde se promene leče, odnosno uticaj tih uzročnika leči, na primjer, antibioticima. Znači možete direktno tačno da vidite šta je uzrok. I onda znači, rešite problem. Znači, prosto mnoge neurološke takozvane bolesti ili poremećaji, a i neuropsihijatarske imaju neki organski uzrok. I vrlo često se postavljaju dijagnoze, jel tako, nejasne na osnovu nekih parametara koji nisu toliko jasni, na osnovu ispitivanja koji nisu kompletni, a vi prosto sa tim vašim pristupom, vi prosto to vidite i to na neki način korigujete. Da li ulazite u sukob sa vašim kolegama? Evo, vaša supruga je neurolog, valjda ne ulazite toliko sa neurologijom, našli ste neki zajednički jezik, a ulazite u sukob sigurno sa drugim kolegama koji su postavili dijagnozu, drže do te svoje dijagnoze, a vi otkrijete da to je nešto drugo. To je upravo priča, apsolutno ste u pravu. Znači, teli nekter uđete u sukob, ali ja svima njima kažem, nismo u situaciji da diskutujemo, nego smo u situaciji, ako hoćete, da vas edukujem. Znači, o jednom znanju koje sam ja naučio. Znači, naučio sam ga i proširio sam ga, znači, naučio sam ga u engleskoj, gde ja mogu da vidim nešto što sa klasičnom dijagnostikom ne može da se vidi. Znači, to je testiranje autonomnog sistema. Evo, ja ću da objasnim to na primjeru kako izgleda kod sindroma hroničnog umora. Znači, to je jedan veliki problem u svijetu, imamo epidemiju. To je stanje gde pacijenti imaju umor koji traje više 6 mjeseci, ali sa ispadom skoro svih organa, znači koji vodi invaliditet, pacijenti napuštaju posao, često ih ne razumeju u kući, ne mogu da rade, potpuni gubitak energije, dobiju razne dijagnoze, lajmska bolest, multipla skleroza, reumatoidni artritis, autoimune bolesti, miokarditis, znači imao sam neke pacijente sa po 20 i više dijagnoza, gde se ne zna šta je, ali pacijenti jednostavno ne mogu više da rade, nemaju energije, obično su to mlađi ljudi. I onda kad vi uradite kompletnu dijagnostiku, znači od koronografije na srcu, magnetna rezonanca, skeneri, rentgen, znači uradite dijagnostiku i ništa ne nađete, ne nađete čak ni laboratoriju, a pacijenti su bukvalno u invalidnom stanju, onda prvo što se uradi, pošto pacijenti tada i već imaju anksiozne promjene, pošalju se kod psihijatra, ono što smo malo prepomenuli, i onda se ulazi u slepu ulicu. I onda je tu veliki problem. Onda tu ulazi upravo integracija, ulazi neurokardiologija. Testiranjem funkcije autonomnog sistema vidi se da su glavne promjene u stvari na autonomnom sistemu i da imate oštećenje tog softvera našeg organizma, znači tog simpatikusa i vagusa. I vi kad vidite oštećenje tog softvera, vi počnete to leći, vidite taj disbalans, ja to vidim, ono što drugi ne mogu da vide, ja im to napišem. Tako da to ste apsolutno pravo kad vidite kolege, recimo, koji se bave određenom specijalizacijom, koji su došli do određenog nivoa, oni taj deo ne mogu da znaju. Ja im recimo kažem, evo, iza te krize svesti koje ima, recimo, to nije klasična epilepsija, nego recimo, jeste epilepsija, ali ja pokušam da objasnim na prosti način gde se dešavaju promjene. Znači, uzrok je dublji. Znači, uzrok je u suštini isti. Uvek je
uvek je uzrok svih uzroka je neka infekcija, a uvek je okidač recimo pad imuniteta koji je izazvan stresom, onda recimo prethodnom operacijom, vađenjem zuba, razvodom na, vezano za porodične uslove, zatim obigom na posto. Znači, glavnom stres je okidač, pad imuniteta i aktivacija virusa koji su često hibernisani ili nekih mikroorganizama koji naprave problem. I sad, u zavisnosti gde se dešava promjena, vi imate oboljenje. Ako je recimo oštećenje mozga kao neki blaži encefalitis, vi možete imati epilepsiju. Ako je to više periferno, onda imate takozvane neurokardiogene sinkope, znači krize svesti koje su vezane za oštećenje tog autonomnog sistema. Znači, imate razne pristupe, imamo, i mi smo tako i na medicini učili, znači razne oblasti, razne bolesti i tako i tretiraju. To je u redu, ali to je ovaj deo koji nedostaje. Znači, kauza, znači moramo da idemo na uzrok i na lečenje. I sa ovom dijagnostikom ja tačno vidim gde je problem. Ja svima pokažem, imam pacijenti celoga sveta i onda kažu, evo, imao sam pacijentku juče iz Amerike koja je obišla sve centre u Americi, ima ih pet ili šest centara, da je rekla da nije mogla da dobije dijagnozu, zato što, kažem, ni tamo nisu otišli toliko daleko u celoj toj oblasti. Znači, tačno se vidi da to disfunkcija autonomnog sistema je problem u osnovi svega. Jel mora da se insistira na preciznoj dijagnozi ili možete vi na osnovu tih parametara, ako ne može baš da se postavi neka precizna dijagnoza i ne postoje, znači, procedure kako šta da se radi, prosto i jednostavno da vi pristupite ipak nekom tretiranju, lečenju, mislim, svakako postoje neke procedure koje ne mogu da štete, dok ne otkrijemo pravi uzrok, dok ne postavimo ono pravu, recimo, dijagnozu i dok ne krenemo da sa medikamentom. I šta uopšte mislite vi sa tom medikamentoznom terapijom? Mislim, šta mislite o toj agresivnoj medikamentoznoj terapiji? Mi primenjujemo sistem, odnosno da kažem, ta neka moja škola koju sam razvio, mi smo nazvali tu metodu ANSA, metoda Autonomic Nervous System Adjustment na engleskom, odnosno podešavanje funkcije autonervnog sistema ili balansiranje, kako ja kažem, ili u šali kažem štelovanje, raštelovanje motora, znači to ono što kažem. To su radili stari Kinezi, znači to balansiranje jina i janga. Znači ja kad uradim diagnostiku, ja vidim koji je tip poremećaj, znači vidim prvo stepen poremećaja, vidim da li je to poremećaj vezan za yang, znači da bolesti yanga, odnosno simpatikusa, kada imate predominaciju simpatikusa, ili bolesti yina, odnosno parasimpatikusa, da imate predominaciju tog dela tog nervnog sistema. I ako imate predominaciju yanga, simpatikusa, imate povišen pritisak, recimo puls, imate recimo kod pacijenta šlog, možda dobijete infarkt, popuštenje srca i tako dalje. Ako do ovih drugih bolesti, recimo niza pritisak, krize svesti i tako dalje. Znači, vi morate da vidite šta morate da pojačate, šta morate da oslabite i svaka substanca, svaki lek koji dajete mora da ide u tom pravcu. To znači da morate da primenite sve što nije šteto za pacijenta, a što treba da uradi da pomogne tom pacijentu za balansiranje, što mi kažemo. Tako da imate klasičnu medicinu koja je odradila svoje, ali mi se bavimo posljedicama. Znači, sad moramo, znači imate taj novi pristup da idete direktno na uzrok i taj novi, da kažem, personalni način lečenja pacijenta. Svi kažu personalni način lečenja, a kako prići personalni način lečenja? Znači, ovo je jedini pravilan način, znači, da vidite, kako ja u šali kažem, ili ste simpatikus ili parasimpatikus, ili ste jedan ili drugi tip, i da vidite šta treba da jačate, šta da slabite. Ako to ne znate, uvek rešite u 50% slučajeva. Znači, ako nekad može rešiti 100% slučajeva, to za pacijenta može da bude fatalno. Znači, to je taj personalni pristup lečenja preko tog našeg softvera i organizma. A kad smo kod toga, postoje ljudi koji imaju neku harizmu, koji imaju neki dar, dar isceliteljstva recimo. To se pogotovo poštuje na takozvanom istoku, znači u Kini, u Indiji, ima integrativni pristup sa onim tradicionalnim njihovim znanjima i savremene medicine. I praktično to što vi otkrivate, evo rekli ste tim svojim sofisticiranim aparatima, oni mogu dodirom ili nekim osjećajem i tako dalje. Šta mislite, da li to treba da se integriše? To se u Rusiji i tekako integriše i poštuje. Znači, poštuje se ta harizma sa jedne strane, a sa druge strane poštuje se svakako i nauka. Vi ste sad postigli to, ali u nekom drugom smislu. I pored toga što imate tako sofisticiranu aparaturu, ipak vi mora da imate neku harizmu, mora da imate neki dar, mora da imate razumevanje da sve to povežete, znači mora da imate sens. Je li tako? Pa ja moram da priznam da sam fan te istočnjačkih nauka, moram da priznam, i da sam iščito sve što tiče kineske medicine i filozofije, isto vezano tako za tibetansku medicinu, i onda sam shvatio da ovo čime se ja bavim, autonomni sistem, da u stvari to isto, samo sa, da kažem, prilaz sa naše zapadne strane,
a da su oni pre 6000 godina to tako perfektno razradili, da čak imaju algoritme za lečenje bolesti i imaju metode lečenja bolesti i lekove. Čak su lekove i biljke podelili na takozvane tople biljke, hladne biljke i neutralne. Znači, vi tačno znate podelu lekova, da li su ti simpatički ili parasimpatični, znači da li stimulišu simpatikus ili parasimpatikus, da svaku biljku se to znalo i imali su algoritme. Recimo, i za ovu bolest dajete tu vrstu lekova, tu vrstu kombinaciju tih supstanci i normalno kombinaciju svih tih metoda. Uključujući i našeg testu, recimo naš testa se bavio dosta sa strujama, sa visokofrekventnim tim strujama i mislim da u stvari najveći prodoće su medicini, što je on sam rekao, napraviti kad se uradi baš integracija i tog dela, da kažem, paralelne medicine uz ovu našu zapadnu medicinu. Znači integracija svega što... Da, jeste. Tu fali, recimo, da se malo više uključe doktori u celu tu priču. Ja pratim šta se dešava i kod nas, pratim šta se dešava u svetu. Mislim da mora da postoji stvarno veća saradnja, ono što sam ja i sam uspio. Recimo, ja sarađujem sa elektroinženjerima i fizičarima. To je meni najvažnija saradnja. Radimo veštačku inteligenciju sad u poslednje vreme vrlo intenzivno. I mislim da će se u toj oblasti, mora dosta da se radi. I može dosta, znači ta integracija je vrlo ključna u toj oblasti. Vi kažete da je uvek, ili skoro uvek, u pozadini neka inflamacija, koja prosto tinja, koja je latentna, a inflamacija je uzrokovana ili virusima ili bakterijama. I sad, zavisno od toga da li su virusi ili bakterije, treba da se preduzme svojevrsna terapija. Znači, virusi i bakterije se ne tretiraju na isti način. Međutim, šta ako se ne otkrije, šta je, kako je, a postavi se dijagnoza na osnovu simptoma, na osnovu kliničke slike, prosto, tako se ja mislim i sada dešava u savremenoj medicini, umesto da se otkrije zbog čega je to tako. A ta inflamacija obično je prikrivena i dođe do izražaja onda kada čovek je u nekoj stresnoj situaciji, da li objektivno, da li subjektivno, da li organski, da li psihički i tako dalje. Šta vi mislite, kako da se pristupi, da li medikamentima ili nekim prirodnim načinima, to je prvo, i drugo, šta mislite o imunosupresivnoj terapiji? Pa evo, to je odlično pitanje ste postavili, znači moram da kažem da za sve ima mesto, znači da prvo klasična medicina uradila maksimalno što je mogla da uradi do sada, i da se mi uglavnom bavimo posledicama vezano za razne bolesti i da stvarno nismo mnogo ulazili u uzrok. Tako da ovo što smo do sada uradili u klasičnoj medicini, to je to, sad moramo da idemo dalje. Znači sad moramo da rešavamo probleme, znači to su ti uzročni problemi. I znači ja lično smatram da sve više treba da se okrenemo, da kažem, tim nekim prirodnim načinima lečenja, kao što su recimo biljke, znači mi koristimo čajeve u lečenju, to je poznato, ali recimo imam dosta dobre iskustva sa esencijalnim uljima i, znači, koje se koriste, znači esencijama biljaka, koje se koriste, znači, hiljadama godina, normalno koje se koriste i u farmaceutskoj industriji. I isto tu mora da vodite računa u toj podeli, znači mora da znate koje biljke koriste, znači tu mora da postoje integracija sa farmacijom, sa farmakologijom, okretanje, znači prirodno ima način lečenja. Jel ulazite u sukob sa takozvanom farmacijom, odnosno farmakološkoj takozvanoj? Ja se držim klasične, da kažem, medicine, klasične medicine se držim to i vodim računa o tome, ali forsiram uvek tu saradnju. Na zapadu se to forsira mnogo više nego kod nas. Znači, mi stvarno tapkamo vezano za tu oblast i Rusiji se isto to radi dosta. Ja recimo kad napišem, recimo za lečenje bolesti dati esencijna ulja, šta ja znam, matičaka, majčina dušica, imam kolega koji se smeju, kaže, leči bolest sa majčinom dušicom. Ne znaju da je majčina dušica jednačik antibiotika i da je majčina dušica je, recimo, antibiotik sa kojim su pregrani bili faraoni kada je rađena mumifikacija faraona. Znači, hoću da kažem, neznanje. Znači, to je, ne znaju, recimo, da je objavljeno hiljade i hiljade radova vezano za to. Znači, uopšte za primjeru tih prirodnih metoda lečenja i da je u stvari budućnost upravo u uvođenju tih novih, ja moram da kažem, i prirodnih načina lečenja, vraćanje na stare načine. Tako da i uz pomoć fizike i matematike jesu. Znači ja kažem, znači moramo, znači da napravimo uz pomoć inženjera, moramo napravimo veliki prodor. Zaboravio sam treće, šta ste me pitali? Šta mislite o imunosupresivima? A o imunosupresivima... Insistira se na imunosupresive kad je u pitanju imunobiološki ili sistemsko obolenje i tako dalje. Šta vi mislite, mislim, da li
da li treba da se uopšte supresira imunobiološki sistem. Tako se utiče i na simpatikus i na parasimpatikus, utiče se na ceo nervni sistem i prosto se dešava jedan, ne znam, šok za organizam kad se supresira imunobiološki sistem. Aktiviranje funkcije autonervnog sistema, upravo ste to dobro rekli, ja vidim tu baš šok i disfunkciju potpuno. I to mi je nekako neprirodno, kažem, nisam imunolog, ali govorim ono neko moje iskustvo, jer ja se držim onog principa kad lečim pacijenta, gledam taj autoimunerni sistem i znam kako mogu da mu pomognem, razumete? I onda znam da je to jedini pravilan put ili ja vidim odmah rešenje. Recimo, ja vidim disfunkciju, rešavam je u isto vreme, kad lečim grizo svesti, u isto vreme, recimo, povuče se psorijaza kod pacijenta. Znači, vidite da je ista bolest. To je ono što je bitno. Tako da smatram da je to kao kada uzmete pa čoveku stavite nogu gips, da ne bi slomio nogu, znači smatram nešto neprirodnim što ste neki način dobili, da kažemo, od prirode, od univerzuma, od Boga, da blokirate nešto što treba da zbraniš. Šta mislite, je li posledično povezan imunobiološki sistem sa autonomnim nervnim sistemom? Sve je povezano, normalno autonomni nervni sistem je software, ali to su komandni mehanizmi, znači to su sve oni šavčići u tom čitavom mehanizmu, ja to vidim. Zato što ja kad testiram, znači to je jedna nauka sa maksimalnom egzaktnošću, znači imate brojke i vi tačno vidite gde je problem, vidite kakva je snaga, kakva je energija, tačno vidite kad date određenu terapiju šta se dešava, da li se popravlja stanje. Ja recimo, kad kažem pacijentima koji imaju taj sindrom hroničnog umora, ja se pitam, ja kažem kako vi možete to što funkcionište, recimo mirovanju, i vidite tačno da je potpuno razbijen sistem kontrole pritiska. I vi imate pritisak, svaku sekunda varira, od 170 do 120, 130, oni pacijenti ne mogu da funkcionišu. A vi sa običnom tehnologijom, metodologijom, to ne možete da vidite. I onda vas šalju kod psihijatra. I onda ja svima njima kažem, treba će nam 7 mjeseci do 2 godine, ako mi budete slušati, da mi ispeglamo i da to bude ravno i onda ćete biti potpuno stabilni. I onda imate normalno, neko vam veruje, neko vam ne veruje, ali ja svima kažem, ako mi verujete, onda možemo da postignemo uspeh i negde u 70-80% slučajeva to stvarno i uradimo. Znači, samo treba biti strpljeni. Bez vere nema ništa. Vi komunicirate sa različitim svetskim stručnjacima, sarađujete i sa, recimo, evo, sa Rusijom, sarađujete i sa drugim istočnim zemljama, pogotovo na tim kongresima, ali nekad vas i lično tamo zovu, znači direktno imate kontakt sa kolegama, sarađujete sa, recimo, sa prekookeanskim zemljama, sarađujete sa, evo, sa zapadnom Evropom. Kakvo je stanje u savremenoj medicini i kakve su trendovi, kakva je budućnost praktično medicine? Evo, ovo što ja pričam, ja moram da priznam da se ovim bavim 20 godina i da sam bio među prvima u svetu koji su to provalili, što ja kažem, kao klinici. Ja sam imao sreću i shvatio sam da je sve u suštini u autonomnom sistemu, u integraciji i na vreme sam to naučio, nabavio opremu i mislim da sam napravio prvi svjetski centar u svijetu za ovu oblast, ali moram da priznam da, znači, kao što se ovdje dešava i u Srbiji, nije se ni u svijetu nešto mnogo uradilo, ali je već jak pokret, mnogo jači u svijetu. Mi sad imamo kongrese u svijetu. Evo, imate jedan kongres uvek u Evropi dva puta godišnje, jedan u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je naziv kongresa hronična infekcija jednako hronične bolesti. Tako da imate tu multidisciplinarni pristup, imate kolege raznih specijalnosti, gde se govori dosta o tim hroničnim bolestima i gde se raspravlja upravo taj problem. I moram da priznam da je lider u tom novom pokretu Luc Montaigne, Nobelovac koji je otkrio virus SIDA. Moram da priznam da sam njegov fan, jer je to čovjek koji je stvarno sve povezao. Ja sam sa kliničke strane ovo shvatio i povezao. On je čovjek bazičar i bavi se virusima, bavi se bakterijama. On je doživeo to da ga, recimo, iz Francuse su ga proterali i onda je otišao, mislim da je u Hong Kong otišao i da je tamo dobio Nobelovu nagradu i otkrio virus SIDA. Znači, ja sam mislio da smo mi Srbi specijalisti za takve stvari, međutim vidim da se dešava tako i u svetu. Tako da morate imati širinu, znači ne možete da plivate samo u jednoj reci, znači morate imati širinu, ne možete se baviti jednim drvetom u šumi, ja stalno gledam, morate gledati šumu, to je suština. Da li lekari, naučnici sarađuju između sebe, da li su otvoreni, da li žele da razmenjuju znanja ili su ograničeni, obzirom znamo sad kakva je situacija, neko sve to finansira pa mora nešto da se drži kao tajnja i tako dalje, da li prosto se dolazi u sukob sa tim? Trebalo bi, ja mislim, da postoji otvorena komunikacija i saradnja. Pa evo, moram da priznam da ja se dosta trudim što tiče toga. Ja sam namjerno napravio multidisciplinarni kongres. Znači, moj kongres se zove internacionalni kongres iz neurokardiologije i neinvazivne elektrokardiologije. Znači, ja se držim klasične kardiologije, ali se držim i neurokardiologije da ja ubacim taj multidisciplinarni pristup. Tako da ja imam sesije, recimo,
iz psihologije, imam sesije iz genetike, imam sesije za inženjere. Ja imam, znači, dve sesije koje vode inženjeri i fizičari. Imam sesije iz veštačke inteligencije. I zamislite, recimo, imate kongres kardiologa, ja imam inženjere koji imaju sesiju veštačke inteligencije. Sad smo imali, ja sam, znači, organizovao svetski kongres iz klasične kardiologije, znači, to je klasična medicina, kardiologija. Imao sam dve sesije gde su bili inženjeri. Imao sam kardiologe sa klinike, koja je prva klinika u svetu. I upravo, znači, u svetu, mnogo, recimo, Sjedinjenih Američkih Država, moram da priznam, i u Rusiji, se to shvatilo. Znači, sve te stvari su se shvatile i onda se to brzo radi. Mi tu tapkamo. Ja sam imao sreću, pa sam na vreme počeo pre 20 godina i uložio sam maksimalan napor da ja ovde nešto stvorim, neki brend, da privučem mlade ljude, da ih edukujem. Mnogi su magistrirali, mnogi su doktorirali. Tako da, mislim da sam na neki način napravio brend za ceo svet, baš ovde u Srbiji. I mislim da je ovo buduće što ste vi pomenuli. Znači, evo, znači, već se i u svetu širi. Ja maksimalno radim što tiče toga. Evo, znači, već pripremam idući kongres iduće godine, isto multidisciplinarno, znači, tako da baš dosta radim. Znači, lekari, naučnici će prosto prevazići ovu situaciju sa korporacijama, sa vlasnicima i tako dalje. Ja mislim da će pacijenti zajedno sa naučnicima to da urade. Ja gledam kod sebe, znači, kad imam nerazumevanje, recimo, od kolega, odmah se tu pojave pacijenti. Recimo, nisam radio, recimo, dva meseca i šta se desilo? Pacijenti koji su me tražili, oni su mogli da me nađu i odjednom su shvatili da ne mogu više da idu u krug. Oni su obilazili krugove i onda više nema koga da se javi i onda je nastala totalna blokada. Tako da su se čak i pacijenti organizovali. Znači, vraćamo se izvoru da prosto sve ovo što postoji, znači, ceo taj sistem postoji zbog pacijenta, a ne postoje pacijenti zbog sistema. A recite mi, šta mislite o genetski modifikovanim organizmima, kako bi oni mogli da deluju na, evo, na imunobiološki sistem ili uopšte na autonomni nervni sistem ili na nervni sistem u celini? Pa moram da priznam da tu nemam iskustva i da je to, da kažem, oblast da još treba, moram da kažem, da vidim dokle se... Ali dobro, po vašoj intuiciji, recimo, i znanju, šta vi ovako mislite? Ja znam da vi kao... Ja recimo, svakom pacijentu koje testiram, ja uzimam krv, i ide, ta krv ide na genetsku analizu. Isto vreme on popunjava psihološki upitnik, tako da imam psihološku drugu ličnost i imam i, da kažem, tu genetiku koju radim. I po meni je genetika je vrlo bitna, ali je na neki način skupa za svakodnevni život, za nauku, i mislim da za bazično istraživanje od ključnog značaja i moramo videti samo kako možemo to praktično da koristimo više. Znači, to je ono što je ključno u svakodnevnom životu, nešto za pacijenta. Jedan od trendova savremene medicine je takozvana kvantna medicina, odnosno komunikacija sa takozvanim informacionim poljem. Znači, pretpostavlja se da postoji neka baza svesti koja je izvan nas. Vi kažete da postoji softver u nama koji se prosto ispoljava preko autonomnog nervnog sistema, odnosno balansa između simpatikusa i parasimpatikusa. Šta mislite, da li postoji nešto izvan nas, neko polje, neka svest, ili smo mi povezani u nekoj mreži, pa prosto taj softver je povezan sa tim? To je odlično pitanje i normalno svi smo u jednoj mreži, to je jasno. Svi smo na neki način u mreži iz koje moramo da izvučemo te informacije i smatram da će u stvari najveći prodor biti u medicini preko te kvantne medicine. Ja moram da priznam da sam dosta radio s tim. Radio sam dosta sa placebo efektom i to sam radio sa fizičarima. I moram da kažem neke rezultate mog istraživanja. Ja sam razvio svoju metodu koja se naziva programirani placebo efekt. Znači, na jednom studiju, vidi, Amerikanci su stvarno, moram da priznam, lideri u svim tim nekim novim prodorima u nauci. Oni na Harvardu imaju veliki broj doktorata koji rade upravo iz placeba i različiti pristup placebo, i oni su vidjeli da, recimo, placebo ima isti stvarno efekt kao što ima kad dajete neke klasične lekove. I onda se postoje pitanje da li je stvarno placebo psihološka neka kategorija, da li je to autosugestija ili ne. Ja moram da priznam da sam radio sa tri, kažem, grupe naučnika iz Vinče, Instituta za fiziku i mašinskog fakulteta, gde smo se bavili placebom i došli smo do zaključka da je placebo upravo kvantni fenomen. To je ključna stvar. Znači, vi možete, da je sve vezano za informaciju, materiju, energiju, znači za tu relaciju. Moram da priznam da sam se impresionirao kao doktor, kao kardiolog, da je shvatio koje je značaj fizike, da ne možete mrdnete nigde bez fizike. Znači, hteli nekteli uđete u fiziku. Normalno, fizike, matematike, znači ne možete se nigde pomeriti što tiče toga. Znači, shvatili smo, mi smo na tri, da kažem, centra to radili, da kada stvarate određeni placebo, da kažemo, preparat, vi u stvari pravite novi entitet i menjate strukturu. Mi smo na nivou jezgre ustanovili da došlo do promene strukture, znači kada dajete taj placebo oblik, znači vi nemate tu
Znači, vi sad možda govorite o informaciji, znači možete govoriti o slanju informacija, ulazite u informacijno polje, znači uđete u nešto od čega možda se uplašite, ali od čega možda imate velike koristi u budućnosti. To je ono što kaže Tesla, da kad počnemo da istražujemo te fenomene, tu ćemo napraviti najveći prodor u nauci. Pa Tesla je uvek govorio da postoji neki izvor znanja koji je izvan nas i da to prosto on komunicira sa tim izvorom. Šta mislite o Tesli? Pa normalno, kao svaki Srbin, sam impresioniran sa njim. Objektivno, bez obzira što ste Srbin. Objektivno, mislim da, evo pričat ću vam šta mislim o njemu sa jednom pričom. Priča glasi ovako, ja sam pre 7-8 godina bio u Rimu, gde sam držao predavanje sa jednim mojim kolegom koji je psihijatar i bio je internacionalni kongres, ovako integrativni, multidisciplinarni, i jedno veče kad smo završili ta predavanja, sedeli smo jednim stolom, ja, taj moj kolega iz Beograda, psihijatar, profesor fizike iz Rima i jedan profesor iz Kolumbije i jedan profesor iz Američke države. I tad profesor iz Kolumbije, znači iz daleka što bi rekli, kaže, dakle ste vi, ja kažem, mi iz Srbije, kaže, a, Srbija. Tesla, i onda je rekao ovako, Tesla i Leonardo da Vinci, dva najveća uma od koje postoji civilizacija. Sve je rečeno. Vi ste, ja opet ću da potenciram, vi ste nešto kao Tesla, moglo bi, mislim, kad sam vas slušao, kad sam vas gledao, jedino mi je to palo na pamet da bi mogao da vas uporedim sa Teslom. Pa dobro, sad, to je možda, ne može da se, mislim, on je biće sa druge planete, ali mislim, na osnovu toga šta ste postigli, na osnovu toga kako je sada stanje, na osnovu toga što prosto vidite perspektivu, moglo bi da se napravi tako neko upoređenje. Međutim, vi ste, za razliku od Tesle, ovde kod nas. Da li radite na prenosu tog znanja? Da li mislite da je vrlo bitno da se napravi neki sistem prenosa znanja, znači u smislu edukacije ovih novih saznanja, jednostavno paralelno sa onim što se uči u medicini, da se počne izučavati ovo što je u stvari budućnost, da se mi okrenemo, da napravimo jedan korak napred? Ja maksimalno činim sve o sebe da to uradim, i evo rekao sam, znači skupljam mlade ljude koji rade kod mene magisterijume, doktorate. Moj kongres koji je organizovan je upravo takav, i to je edukacija. Jel ima interes? Moram da priznam da je to ono što sam ja vrlo razočaran, znači već 11 godina radim s tim. Znači vi imate samo grupu mladih ljudi, naučnika koji su zainteresni, koji dođu tu, a za širu populaciju to ide mnogo teže. A ja se trudim, ja već 11 godina organizujem taj kongres. A evo ove godine sam organizovao, znači, najveći svjetski sastanak iz klasične kardiologije. Doveo sam 170 najboljih kardiologa sveta, 95 pozvanih predavača. Znači, moram da vam kažem da je vrlo slab odziv bio naših doktora. Znači, to je ono, da su me stranci pitali, a gde su vaši doktori? A trudio sam se maksimalno da uradim obaveštavanje naših ljudi. Znači, imamo problem u edukaciji, moram odmah otvoreno da kažem. Znači, imamo i nerazumevanje, imamo problem u edukaciji, i to je dobro pitanje. Znači, koliko to uraditi? Ja idem po svetu, recimo, edukujem ceo svet. Evo, ja svakih mjesec dana sam ja negde van, znači svakih 7 dana idem po svetu. To je žalostno, recimo. A kako da privučemo naše ljude? Kako da privučite naše ljude? Mislim, naše mlade lekare koji su talentovani, koji su inteligentni. Preko ovakvih emisija, kao što je pravite, recimo, uradim promociju nauke, nego verovali ne, nego recimo preko standarde. Mada moram da priznam da me, evo sad su me zvali, recimo, zvali su me u junu, recimo, pedijatri, Makedonsko udruženje pedijatara, razumete, pa su me zvali Bugarsko udruženje kardiologa, znači, hoću da kažem, ali to je sve preko onoga kako me znaju u svetu. Kod Rusa idem redovno, Poljsko udruženje kardiologa me zvalo, znači, idem po svetu, evo sad su me zvali Hrvati, idem u Osijek u oktobru, gde ću držati predavanje baš o neurokardiologiji, znači, tako da, mene u svetu znaju mnogo više nego ovde, i moram da priznam da sam tu nezadovoljan. Znači, ošte sa odzivom naših mladih doktora vezano za edukaciju, i mislim da treba tu još više da se radi. Ja se trudim maksimalno koliko mogu, ali mislim da mora neki sistem da se napravi. Pre kraja da vas pitamo, mi smo ovu emisiju nazvali Regenezis, emisiju o integraciji ljudske svesti. Šta mislite, da li je bitno da se ljudska svest integriše da bi se postiglo to stanje što mi kažemo samo isceljenja, ili jedno tako opšte stanje celovitosti? Bez integracije svesti, da li je moguće da čovek bude zdrav? Ne možete da izlečite čoveka ako ga ne lečite kompletno. Znači, i taj, da kažem, organski deo i taj drugi, da kažem, energetski deo,
onda ulazite u, da kažemo, u to polje uopšte kada razmišljate šta je čovek, koji su delovi čoveka, psihološki deo, organski, možda kažemo astralni, energetski. Znači, nema izlečenja bez kompletnog prilaza, znači, problemu. Znači, i energetskog i organskog, uvek taj dualizam postoji. Znači, morate lečiti oba dela sistema. Znači, to je poenta. To je bez regeneracije nema života. Znači, kad se regeneracija poremeti, onda smo bolesni. Kad regeneracija prestane, onda prosto nastupa smrt. Kako ćete vi sa vašim iskustvom i znanjem, mislim, kakve savete bi mogli da date, kako da se ponašamo u smislu preventive i u smislu brige za naše zdravlje? Pa, ja mislim da treba učiti od starih naroda, našto Kineza, Tibetanaca i tako dalje, oni su to znali. Znači, izbjegavati ekstremizam bilo koje vrste. Znači, ono što sam ja shvatio iz testiranja funkcije autonomnog sistema, poremećaj nastaje kada nastaje ekstremizam jednog dela tog sistema, od tog dualizma. Ako dolazi do ekstremizma jednog dela, onda nastaje bolest tog dela. Mi kažemo bolest Yanga ili bolest simpatikusa i obratno. Znači, stari Kinezi kažu zlatna sredina, znači nikakav ekstremizam i vraćanje zdravom načinu života prirodi, zdravo ishrani, znači imamo problem dosta sa ishranom, onda moramo da naučimo i da živimo, da budemo što više povezani sa prirodom, onda normalno raditi na tome kako balansirati uopšte našu psihu vezano za stres, jer stres je smrt, znači svaka vrsta ekscesa u, da kažem, tom psihološkom delu ličnosti dovodi do organskog oboljenja, znači sve to mora da se balansira i to je u stvari ključ. Balansiranje i sredina, u svemu sredina. Znači da se vratimo izvoru, da se vratimo praktično sebi, da shvatimo da smo mi jedan delić ove planete i prosto da se integrišemo sa kompletnom planetom i da ne dozvolimo, jer kako propada, kako uništavamo planetu, mi u stvari uništavamo sebe. Dragi gledaoci, evo, imali smo čast da imamo ovaj razgovor sa ovim izuzetnim čovekom. Nadamo se da ćemo uspeti da ga sačuvamo, da ćemo uspeti da ga zadržimo u ovoj našoj Srbiji. To je sve što imam da kažem. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi, sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Centar za samoiscelenje Regenesis.